Zdravo društvo, dobrodošli ponovno na kanal Šminkanje sa Jelenom. Danas se ne šminkamo, kao što vidite radim recenziju jednog online shopping sajta koji se zove dresslily.com. Online kupovine, kao što ste prethodno videli na mom kanalu u nekim od videa, ne moraju uvijek biti nužno dobre. Ja sam imala ranije dosta sreće da mi stižu zaista stvari kakve sam žela da mi stignu. Danas imam malo drugačiju situaciju, tako da ćete sve to vidjeti u nastavku videa. Ako vam se dopada ovaj tip sadržaja, lajkujte video da bih znala, pišite mi dole ukoliko želite neki sličan sadržaj da snimam sa nekim drugim sajtovima sa kojih poručujem, tako da znam šta da vam snimam sljedeće. Da ne dužim puno, hajmo na proizvode. Odmah moram da kažem da ja ove stvari nisam platila, dakle poslate su mi, tako da ne znam koliko bi sve ukupno ispalo sa shippingom da sam ih plaćala, ali eto, podelit ću s vama utiske da li mislim da vredi uopšte i ovo što su mi poslali ili ne. Ja sam odabrala 4 stvari koje su totalno različite. Odabrala sam jedan kaput, jedan komad nakita, jednu tašnu i jedan opet asesoar. Tako da od svačega pomalo da isprobam, da vidim, jel te, da ispitam vode. Ok, idemo na prvu stvar. Hajde nek prva stvar bude i najkrupnija i to će biti jedan kaput. Ja ću vam snimati, to jest snimila sam vam već kako sve stoji, tako da ću vam ubacivati negde ovde sa strane ili preko celog ekrana, vidjet ćemo koliko bude bilo kvalitetnih snimaka. Ali prva stvar koju sam poručila jeste kaput. U veličini S, ja inače nosim XS i S, tako da sam pretpostavila da će mi S sa njihovog sajta, jel te, odgovarati. Ispod nije bilo recenzija, tako da sam negde išla na osjećaj i čini mi se da je ovaj kaput u tom trenutku bio snižen sa nekih 150 nerealnih totalno, da se razumemo, dolara na recimo 45 ili tako nešto. Opet kažem, nisam ga platila, ali da sam ga plaćala, platila bi ga negde oko 45 dolara plus shipping. Ja nisam zadovoljna ovim komadom, prosto iz razloga zato što mi je premali. I verovatno na videu ćete vidjeti da izgleda lepo, damski je kaput, sve ono u teoriji što bih htela, on jeste, ali u realnosti mislim da apsolutno ne vredi tih 100 i nešto koliko su ga na početku cenili i da mi se uopšte ne bi isplatilo da sam ga i za 40 i nešto poručila. Kvalitet samog kaputa je dobar. Tu ne mogu da se požalim, topao je, kada ga obučem osjećam kao da mi je prosto lepo legao na telo, nemam problem sa materijalom, nema problem nikakav sa onim nitima ili nitnama koje ispadaju ili niti koje su duže pa treba da se seckaju, zaista apsolutno nikakav problem sa kvalitetom nisam imala. Kaput sam planirala da nosim na neki džemper. To se apsolutno neće desiti, kao što ćete vidjeti ovdje na snimcima. Ovaj komad ne može da se nosi na debele predmete zato što toliko ide uz telo i toliko mi je ovdje napet na ramenima da prosto i ova košuljica koju nosim je maksimum maksimuma koji može da se nosi ispod ovog kaputa. Idemo sada na malo veselije stvari. Jedan komad koji sam poručila jeste zadovoljio moje očekivanja, a to je upravo ova marama koju danas imam na glavi i trudila sam se da se danas obučem u većinu tih stvari kako biste vidjeli lepo kako stoje. Nikad nisam marame poručivala preko sajtova, ja to uvek volim da ispipam, da vidim uživo materijal, da vidim kako se sija itd. Ovo je nešto što je totalno, što kažu, on point, baš je moj stil i može da se nosi na najrazličitije načine. Tako da ova marama je ispunila kriterijume, opet ubacit ću vam tu negde da vidite i kako stoji. Ja sam je danas stavila na glavu, inače nosim i oko vrata, na tašni, vrlo mi je praktično, vrlo je nosiva. Da, nisam na početku rekla, jedino što sam platila za ovaj paket jeste carina i ocarenje je na 1200 dinara, tako da eto, ukoliko poručujete nešto što je malo glomaznije kao što je kaput, verovatno će vam i ocariniti dodatno. Mislim da ću je nositi konstantno cijele ove sezone. Ovo je prosto nešto što ja volim i koristim. Paketu je trebalo nekih 25 dana da stigne, što je meni sasvim u redu, s obzirom na to da nije iz zemlje Srbije, jel te, i da putuje i avionima i da mora iz magacina u magacin da se prenosi roba. Tako da, eto, za 25 dana skroz mi je okej da se sačeka. I eto, ne znam što sam još htjela da vam kažem za maramu, osim da je
meni dobra i da je, eto, možda i precenjena ukoliko može Zici Novost da se nađe ovde kod nas, tako da, eto, imajte to na umu ako poručujete. Sljedeća stvar kojom sam apsolutno nezadovoljna jeste ova tašna. Ova tašna je na sajtu bila reklamirana kao velika tašna dnevna koja će se nositi preko ramena. Meni takva tašna trebala i bila sam u fazonu, hajde ako već hoće da mi pošalju, neka mi pošalju nešto što mi baš treba, a to je, jel te, obična crna tašna koju ću svakodnevno nositi, u kojoj ću staviti i onaj mali notebook, u koji ću staviti veliki novčanik, u koji ću prosto staviti sve one ženske stvari koje mi trpamo svakodnevno u tašne. Međutim, meni je došlo ovako jedna malena stvar koja tehnički rečeno može da se stavi na rame, ali po meni nije predviđeno da se stavi na rame i zaista je po meni lošeg kvaliteta. Izgleda, nemam ništa protiv Kineza, kupujem kod Kineza, ali izgleda kao tašna koju su Kinezi stavili u kutiju da je prodaju jer ne mogu drugačije da je prodaju. Meni ovo jako liči na to. Mislim da će biti mnogo fotogeničnija na aparatu nego što je uživo. Ali ja prosto stvarno nisam zadovoljna i za pare koje traže za nju, recimo da je nekih $25 traženo za nju, apsolutno ne vredi. Za $25 možete kupiti tašnu u Karpisi, u, ne znam, na sniženju u Zari. Prosto kvalitet nema veze sa ovim cenovnim rangom. Tako da, ovo je tašna. Kažem, ona tehnički može da se stavi na rame ako je skroz ovako pritegnete i onda to izgleda ovako. Dobro, sad nije napunjena. Hajde, ako stavim nešto unutra, možda će drugačije biti. Ne znam što da radim sa njom. Evo, sad sam je napunila, sad izgleda malo bolje, ali i dalje prilično loša, opet kažem, za cenu. Ne kažem da nije nosiva, samo kažem da, eto, razočarenje je veliko s obzirom da sam očekivala veću tašnu, praktičniju, funkcionalniju i kvalitetniju. Nisam sigurna da li će biti nošena, mislim da će morati, zato što nemam nijednu drugu tašnu za svaki dan, tako da mislim da će morati da ju kombinam nekako sa ostatkom garderobera, ali iskreno ne verujem da će puno potrajati. Opet kažem, očekivala sam nešto drugo, tako da po meni je ovo bio fail. I posljednja stvar koju sam poručila preko ovog sajta jeste ova ogrlica. U pitanju je ogrlica koja ima tri ogrlice na sebi, u stvari ima jednu onu za kačajku pozadi. Tako da što se isplativosti tiče, mislim da se može naći u zemlji Srbiji nešto vrlo slično po vrlo sličnom cenovnom rangu, ali da je lepa jeste i da ću rado nositi, hoću, zato što se uklapa u moj stil. Ima ovaj biserčić koji je, gde je, pobože, evo ga, biserčić koji mi se zaista slaže uz većinu nakita, nosim pretežno zlatni nakit, tako da, eto, prosto uklapa se, kao što vidite i uz sat i uz cijelu ovu kombinaciju. Ja ovako danas idem na posao, tako da jasno vam je da mi se ove dve stvari vrlo dopadaju. I eto, ogrlica je vrlo slatka, ne znam što bih vam još rekla, osim da mi se uklapa u garderober, uklapa se u moju ideju o tome kako će ona stajati, zadovoljna sam kako je stigla. Da ima sličnih komada ovdje kod nas, ima, ali drago mi je što sam je poručila jer ću je nositi. I to je to, ljudi, za ovaj video, nadam se da vam je pomoglo. Nisu sve internet kupovine baš dobre, nisu ni sve baš loše, uvek se nađe nešto što valja, nešto što ne valja. Znam da ovaj sadržaj nije nešto što je na mom kanalu učestalo, ali ako želite da vam više snimam ovakvih recenzija i nakita i garderobe i prosto svih tih stvari koje možda nisu toliko vezane za šminku, a vas bi interesovalo, slobodno mi pišite dole u komentarima, čitam sve komentare i vrlo mi je bitno da snimam ono što i vas interesuje kako bismo se više ovdje družili. Ništa, do sljedećeg videa vas pozdravljam puno. Ukoliko niste, lajkujte i zapratite ovaj kanal. Ukoliko vam se naravno svidio video, ako nije, dislajkujte ga, šta da radimo. Svaki feedback mi svakako znači, tako da, eto, vidimo se u nekom narednom videu i do tada vas pozdravljam.